drage moje divne kolege iz emisije Vaš RTV, hvala vam puno na svim promojima koje ste uradili za emisiju. Neka pesma kaže koje ćete tek raditi. Dobrodošli u radnu atmosferu. Dakle, moji specijalni gosti Frajle i veliki tamburaški orkestar RTV-a. Dakle, u toku je tonska proba i snimanje specijalne emisije Neka pesma kaže za ove prednovogodišnje i novogodišnje praznike. Baš mi je drago da ste uhvatili ovaj trenutak. I dalje imamo misiju da negujemo tradiciju, a ko će ako ne javni servisi. I drago mi je što ima puno pratilaca, puno više moram reći nego što sam očekivala. I YouTube kanal Neka pesma kaže pod kapom Radio Televizije Vojvodine, moje divne medijske kuće. Prosto 21. vek i mi smo se prilagodili i trudim se da budem u korak sa modernim vremenima, bar ovim medijskim. Dakle, dobrodošli, pratite nas i na YouTube-u i eto, baš mi je drago. Pričat ćemo i o ovoj knjizi, pazite, ovo mi je Jela donela, au, ovo je nešto vojvođanske, super. Ovo mi je Jela donela, kaže, kako sam postala frajla. Tako da, očekujem vas u svakoj emisiji narednoj, Neka pesma kaže. Evo ovako to izgleda pre svake emisije. Nekako se mi, sada će biti malo više gostiju nego inače, zar nije praznična emisija. Biće tu i mladi Žarko Pribaković, koji je dobio nagradu na Tamburica Festu od strane publike, pa malo li je. Ali znate šta moram da kažem? Od srca se zahvaljujem svim ljudima koji se zapravo ne vide, a i tekako učestvuju u kreiranju i proizvodnji Neka pesma kaže, a to je moja divna ekipa. Dakle, hvala reditelju Andreju Milinoviću i hvala kompletnom timu koji je tu iza mene i velikom tamburaškom orkestru i velikom narodnom orkestru RTV-a. Šta bih ja bez njih? Neka pesma kaže. Svi za stolom spavaju, zoru petli javljaju, miris bagrema kroz prozor ulazi. A ja ništa ne marim, dajte begeš, dajte primer, tamburaši moji, svirajte mi vi. Srećna vam nova 2022. godina i neka vam pre svega donese, hajde da kažem, sreće. Zar sreća ne podrazumeva i sve ostalo? I zdravlje, i želje koje imamo, i bogatstva, kako ona materijalna, tako i ona duhovna. Dakle, srećno vam bilo, a neka pesma kaže, vas čeka u narednim emisijama i u 2022. godini. I da ne nemujemo tradicijama. Pazite ovo, ja ću sada da budem četvrta frajla. Sve devojke matore treba da se otvore, da nauče mlade momke matore devojke. Ovo idemo, opa! Opa! Neka pesma kaže, dobrodošli! Ovo je tonska, nema još puš minke i to da znate. Radna atmosfera. Široka je avlija, mati viče Marija, a Marija na Dunavcu voza se u čamcu. Široka je avlija, momci viču Marija, a Marija na Dunavcu suča se na pramcu. Slušaj sad ovu strofu. 3 metara do neba, sve krva mi ne treba, šta će meni ta kolera, štola je kokera.